Pa svima ljudi, danas radimo jednu reakciju na jednu pesmu koja se radi Vučiću. Da, isto imamo gosta. Alo, gost. E, Nikola vi. Znači Nikola, isto moj drugi iz škole. I mi ćemo da pravimo sada jednu reakciju na ovu retardiranu pesmu. Ok, znači, ajde da je pustimo. Tri, četiri. Ja, hoćemo isto vreme ili? Da, da, da. Okej. Okay. To je, ne moraš, ja ću da pustim samo. A ja ne znam, dobro. Ajde, ja ću da pustim sada. Tri, četiri, sad. Pusti kod sebe, vrati na početak. Ajde. Ajde, tri, četiri, sad. Nikola, čuješ sad? Ja postajem super hero, ja postajem Vučić men. Ja pomažem ljudima, ja činim dobra djela, ja sam Vučić men. Super. Nikola, jesi ti pustio? Da! Šta si ti bio pustio? Dobro,
ajde, nije bitno. Dakle, pesma Kida. Neće likuši se mapa, vidim da ih zažem, čekaj. Neće likuši. Jebote, oni smo ušli u dvorište. Dušo, ne! Reci. Ušao mi u dvorište. Nemoj to. Ajde da završim video. Ajde. I ljudi, tako je to od ove glupave reakcije. To bi bio kraj ovog videa. Dušane, čekaj. Hoćeš ovdje vidjeti mapu da kada govorim šta vidim? Nemoj. Ajde, čekaj da završimo video. I to bi bilo to od ovog videa. Mi se vidimo u nekim od narednih videa. Pozdrav!